Ja želim sad da vam predstavim čoveka, jednog izuzetnog saradnika, jednog izuzetnog kolegu, mladog čoveka koji je u trećoj karijernoj poziciji, koji će vam predstaviti u ovom drugom delu biznis model 33 i njegove prednosti. Gospodin Saša Ristivojević. Srećno ti želim, ti se... Radi to, ja? Dobar dan od mene, hvala na ovakvom lepom dočeku. Pravo da vam kažem, razmišljam da li uopšte pričam ili se zahvalim i da se vratim na mesto. Dobro. Evo da porazgovaramo o jednoj jako interesantnoj temi. Kada sam ušao ovaj posao, naravno da sam dobio informaciju da je biznis model najbolja varijanta. E sada, do tada sam dobio isto informacije da je recimo jako dobro trčati. Sad ja sam zadnji put trčao pre 6-7 godina kad sam bio u vojsci. Tako da uvek mi znamo šta je dobro, ali to ne znači da bez obzira što znamo šta je dobro, da ćemo to i da uradimo. Tako da evo da zajedno, da kažem, izanaliziramo nešto što nazivamo biznis model i da zajedno dođemo do zaključka da li je to stvarno optimalna varijanta. Evo ovako izgleda biznis model i rekli smo da pričamo o franšiznom biznisu. Znači u svakoj državi kad imamo biznis model postavljamo ga na ovakav način. Znači jedno naše pravo stavimo u gornju granu, jedno dole i ovdje imamo 15 gore i 15 dole. Evo kad ovo malo da kažem otvorimo, onda to grafički izgleda ovako. Malo smo prešli brzo. Dobro. I verujem da ćete se složiti da je lični primjer uvek i najbolji primjer. Tako? Slažete se da ako vam kažem ljudi krenite sa biznis modelom, a vi kažete, a Saša, a sa koliko si ti krenuo? Ja sam krenuo sa nekih 6 prava, ali vidi, ti bolje idi sa biznis modelom. Tako da imajte uvek na umu da ono što vi uradite, vaši saradnici će uraditi tako ili možda nešto malo manje. Možda se desi da bude malo više, ali obično je praksa pokazala da je to što ste vi uradili ili malo manje. Tako da ličnim primjerom uvek dajte argument. I evo ovako izgleda biznis model u našoj matrici koju imamo u našim web kancelarijama. Dobro, evo ga naš biznis model i ajmo da vidimo šta se dešava sa prvim saradnikom koji nas prati. Evo, postavili smo njegov biznis model isto kao i naš, znači samo evo njegova prava su na ovom slajdu ovako crvena. Vidite, jedno pravo, jedno gore, jedno dole i 30. Ajmo da vidimo šta se dešava tog sekunda. Naše pravo 22 sada u gornjoj grani ima ova 33 prava od našeg saradnika, a naše pravo 1 ima znači 34. To je jedan ovaj naš gore i 33 od saradnika našeg, to je 34. Evo sa prvim znači čovjekom koji nas je pratio, mi imamo ispunjen uslov 30-30 i mi zarađujemo 57.000 dinara. Za kolege iz drugih država, ove cifre koje vidite podelite sa 100 i to je otprilike nešto što možete da imate predstavu koliko je to u evrima. E sad vidite, nije tu kraj. Ovo naše pravo koje je izguralo 30-30 ne završava tu našu zaradu, nego prelazi kao bonus u drugu trgovačku kategoriju. Ajmo da vidimo. U drugoj trgovačkoj kategoriji pravo na profit je 3 puta više, znači 15.000 dinara ili 150 evra. Ono što je dobro, mi ovo pravo na profit nismo platili 15.000 ili 150 evra. Znači dobili smo ga kao poklon od firme. Tako da ako malo se bavimo matematikom pa saberemo ovih 15.000 i ovih 57, možemo reći da smo sa prvim saradnikom maltene 720 evra zaradili. A podsjetit ću vas, ali verujem da svi to znate, da je naš novac na našem računu i dalje naš, mi ga trošimo kao deo svojih kupovina, a naš saradnik ima svoj novac na svom računu i on ih troši kao deo svojih kupovina. Da se ne bismo zablokirali ovdje, znači postavimo ovako jedno svoje pravo, možemo ga kupiti ne da kažem živim novcem, nego od ovih zarada što smo imali ovdje. I evo ga, ovdje smo grafički to prikazali ovako. Sljedećeg našeg saradnika sa biznis modelom postavljamo u gornju granu od ovog našeg ovdje prava. Sada ovo naše pravo u gornjoj grani ima 33, ali ovo naše pravo 2 ima sada u donjoj
jedan ovaj, 33, 34. Znači, sa drugim saradnikom koji nas prati sa biznis modelom, mi na pravu broj 2, sada imamo uslov 30, 30 i to je novih 57.000 dinara za nas. Ponovo, novac našeg drugog saradnika je njegov, novac na njegovom računu, on ga troši kao deo svojih kupovina. Znači, dobijamo bonus pravo i u drugoj kategoriji, evo ga recimo stavljamo ovde i ponovo je to onih, možemo reći, 72.000 ili 720 evra. Ok, princip je sada isti, opet postavimo jedno pravo da se ne blokiramo, ovde postavljamo saradnika sa biznis modelom, sada ovde ćemo imati znači 33 na ovom, to su ova 33 prava, a na ovom ovde pravo gore imamo onaj uslov opet 30, 30, to je novih 57.000 ili 570 evra, to je novi bonus kod nas u drugoj trgovačkoj kategoriji i evo ih novih 720 evra. Ok, postavljamo još jedno pravo da ne dužimo sada. To je ona priča o kojoj govorimo da prvi saradnik koji nas prati nama zarađuje nekih, ajde kažemo, oko 500 evra. Znači svaki saradnik koji nas prati sa biznis modelom nama zarađuje 500 evra. Kada? Tog sekunda. Ono što je jako dobro u ovom našem programu je da nije varijanta recimo kao u nekom drugom sistemu. Vidi, piti ove naše vitamine jedno 6 meseci, a onda posle 6 meseci ćeš da vidiš šta je efekat. Evo majke mi, ja ti garantujem, jel? Znači, ovde nema nikakve, a naravno 6 meseci da plaćaš i da kupuješ te proizvode. E sad, ono što je kod nas jako dobro je da sve što pričamo možemo pokažemo odmah. Znači, ne za 7 dana, ne za 10 dana, istog momenta. Ok, i ovo je sad, znači, princip je isti. Prava na profit i naši saradnici kad budu išli u drugu kategoriju, evo mi ih ovako polako postavljamo. I sad vidite, u drugoj kategoriji imamo 2 gore, 2 dole. Verujem da svi imate predstavu, na 2-2 u prvoj imamo 10 evra, ali u drugoj, pošto je 3 puta skuplje pravo, više nije 10, nego je 3 puta više, 3000 dinara ili 30 evra. Na 4-4 nije više 15 evra, nego je 3 puta više, 45. Ovo pravo iz druge, kad ima 30-30, ide u treću, u trećoj je isto 3 puta više. Znači na 2-2 je 90 evra, u četvrtoj je 3 puta više, 270 evra, a verujem da imate predstavu da imamo 6 trgovačkih kategorija. Znači ovo, sada idemo dalje. Okay. Evo kako to izgleda u našoj matrici. Znači evo ga ovo naše pravo, ovde postavljamo čoveka sa biznis modelom. Da li on ima sam biznis model ili je to od naših 3 čoveka sa po 10 prava, nije apsolutno važno. Ili imamo 10 ljudi sa po 3 prava. Znači, bitno je da imamo 33. I evo, vidite ovdje sad, ovo pravo ima 33, ali ovo ima 34, 31 i evo ga malo pocrveni. Verujem da znate da kad pocrveni naše pravo, jel to nama smeta? Jako se smeškamo, jel tako? To je onih 500 evra što smo zaradili. Ok, evo, postavljamo ovo drugo pravo što smo rekli da se ne blokiramo, pa sljedećeg saradnika ili njegove saradnike postavljamo ovdje, znači sad ovdje imamo biznis model, ovaj malo pocrveni, mi se smeškamo, onda poturimo još jedan svoj i ovaj princip nastavljamo dalje. Jel to ok, imate sliku, znači ovaj grafik od malo pre samo smo pokazali na realnoj matrici. Ajmo da imamo bonuse. Pored ovih zarade koje imamo, dobijamo i neke bonuse, bonusi su pravo na profit koja mi nismo platili. To je nešto što dobijamo bukvalno kao poklon od SCNeta. Ajmo da vidimo koje imamo bonus. Imamo taj takozvani nacionalni bonus. Znači, nacionalni bonus spada u nacionalnu, odnosno u državu iz koje ste vi. Znači, ako ste vi, ne znam, iz Hrvatske, vaš nacionalni bonus pada u Hrvatsku. Ako ste iz Mađarske, pada u Mađarsku i tako dalje. Ok, ajmo da vidimo šta se dešava. Na svakom, znači, pravu na profit, kad imamo 4-4, pored novca dobijamo i taj nacionalni bonus. Ajmo da vidimo zašto je ovo korisno. Evo recimo, ovo je neka naša paralela iz nekog drugog grada, nije uopšte bitno. I naš, mi smo dobili 4-4 i naš bonus je pao kod njega i on ga recimo postavio ovdje. Evo vidite, on sad kao i svako od nas gleda da na trećem pravu izgura 30 prava gore, 30 dole, da bi zaradio onih 500 evra. Pogledajte što je jako dobro. On kad gura svoju karijeru, jer ovdje hoće da ima 30, on automatski pomaže i nama. Pa kad on postavlja svoje ljude ovako u gornju i donju granu, pa vi na 2-2 opet zarađujete 10 evra. Na 4-4 opet 15 evra, na 8-8 20 i tako dalje. Ajmo da poredimo sa klasičnim poslom. Vi otvorili ovdje kafić sa ove strane ulice, vaša konkurencija otvorila preko puta.
Da li možete da zaradite od njegovog rada? Hm? Se vi radujete tome? Hm? Jako, tako? Znači, ajmo samo da uporedimo ovo sa drugim poslovima, da vidite o čemu pričamo. Znači, mi ovdje zarađujemo od rada naše konkurencije. Ne morate da znate čovjeka uopšte. Ne znate ko je, samo dobijete poruku da ste zaradili i dobijete svoj novac koji možete koristiti. Istog sekunda. Ajmo da imamo nešto još bolje, a to je internacionalni bonus. On se dobija na 14-14, na svakom pravu na profit. To je bonus koji slučajno pada u neku državu u koju, znači, slučajno nam padne. Što je jako dobro, pada na prvo slobodno mesto najbliže korenu te države. A verujem da imate sliku da što smo bliže korenu, veća je šansa da nam drugi ljudi, da kažem, popune ostatak matrice. Ok, ajmo da pokažemo ovo o čemu pričamo. Evo, recimo, ovdje pričamo o Srbiji i evo, ovo je moja matrica. Evo, vidite, ovdje piše gospodin Siniša Milovanov. Je li on tu danas? Jeste. Ja se Siniši zahvaljujem, jer zahvaljujući njegovom radu... Evo, vidite ovdje, 4.10, to je onih 4.4. Znači, drago mi je da, kažem, da imamo ovdje u sali čoveka koji je radio zbog sebe, slažete se, ne zbog mene, ali radeći za sebe, evo, pomogao je i meni. I evo, to je ta zarada. Evo, Nikolina Kovačević, da li je tu? Nije? Dobro, nema veze. Evo, i Nikoline, evo, Zorica Đorđević, znači, što ja hoću da kažem da imate predstavu? Pa mi ovdje volimo svoje paralele. Mi volimo svoju konkurenciju, jer kad oni rade i zarađuju, pa slažite se, veća je šansa da nama padne bonus. Dobro, to je taj bio, znači, nacionalni bonus. Ok, ajmo internacionalni bonus, onaj na 14-14. Evo, vidite šta se dešava. Na nekom tamo pravu je bilo 14-14 i taj moj internacionalni bonus je pao u Bosnu i Hercegovinu. E sad pogledajte ovdje, vjerujem da možete vidjeti, 30-30. Znači, u Bosni i Hercegovini ovo pravo je zaradilo i 2-2, i 4-4, i 8-8, i sve one keš zarade. Zato što je interesantno. Nemam ni jednog saradnika iz Bosne i Hercegovine. Znači, ni kriv, ni dužan, sad ovdje imam nekih 140 evra. Šta da radim s njima, ne znam. Konsultovat ćemo se. A verujem da imate informaciju da menadžment firme radi na tome da novac zarađen iz bilo koje države možete prebaciti u bilo koju državu. Tako da, evo, da čisto vidite o čemu pričamo. Znači, ne znam nikog od ovih ljudi, ali zahvaljujući njima i njihovom radu, 140 evra u džepu. Slažite se, nije loše, jel? Dobro. Ok, evo ga lični bonus. Lične bonuse dobijamo na 8, 8 i 18 i 18. I evo on izgleda, da kaže, malo drugačije boje. I što je karakteristično za bonuse, zarađuju nam sve one cash zarade. Znači 2, 2, 4, 4, 8, 8, ali na 30, 30 nemamo vouchersku zaradu. Ali opet kažem, verujem da ćete se složiti, nismo ga ni platili. Za nešto što nismo platili 140 evra, jel nije loše? Mislim da nije loše. I to na svakom vašem bonusu, ok? I evo ga jedno pitanje, kaže, kako da povećam šanse da mi padne bonus? Jako je logično. Ako vi imate tri prava na profit, da li je veća šansa da vam padne bonus kad imate tri prava ili ako imate 33? Znači, kao da pecate sa tri štapa, to je ta tri prava, a kad imate biznis model, pa vi pecate sa mrežom. Vi sa mrežom prođete kroz reku... Jednog mog saradnika zovu Veljko bonus. Šta će čovjek malo pa neki bonus padne? Šta mislite, da li ima biznis model ili 3, 4, 5 prava? Zamislite biznis model, ok. Znači, da vidite da je sve jako logično, jako jednostavno i nema nikakve nauke. Ok, ajmo da vidimo snagu biznis modela, jer to je nešto što stvarno na onim osnovnim prezentacijama ne možemo da imamo sliku. Znači, vjerujem da niko od nas na startu nije imao sliku. Ok, ovdje smo rekli da postavljamo one saradnike sa biznis modelima. Ajmo da vidimo šta radimo, recimo, sa ovom donjom granom. Evo, pogledajte, na našem trećem pravu imamo 15-15. I se slažete da smo uslov 14-14 već ispunili. Znači, kad imamo biznis model, naše internacionalni bonus već pada u drugu državu i daje vam šansu da vam u drugoj državi drugi ljudi
odrade, da vam zarade, ono što smo pričali, malo pre. Znači, već imamo ovaj bonus. Ajmo da vidimo. Jedan naš saradnik hoće da se igra. Ja stvarno volim da, da kažem da se igra, jer neko ko krene sa tri prava, sa nekih 150 evra, a pričamo o biznisu, jer se slažete da to igra. To je stvarno igra. Ok, ajmo da imamo šta se dešava. Bože moj, on krenuo sa tri. Evo ovako. Naše 18. pravo sada ima u gornjoj grani ova 3. Naše 10. pravo imalo je ova 1 i ova 3 je 4. Naše 6. pravo imalo je 2 i ova 3 je 5. Četvrto imalo 5 i 3, 8 i ovo imalo 15 i 3, 18. Znači, sa jednim našim saradnikom koji ide samo sa 3 prava, pa mi paralelno radimo 1, 2, 3, 4, 5 prava. Ili imate predstavu, mi 5 poslova odjednom radimo. Ne jedan posao, drugi, treći, četvrti, pa peti, nego 5 odjednom. Guramo 5 prava na profit odjednom. Evo ga još jedan što se igra, njega stavimo ovdje dole. Pa ovdje imamo znači 3 prava, ovdje imamo 4, ovdje imamo 2 i 3, 5, 5 i 3, 8 i ovdje imamo 18, 18. Ajmo da imamo šta smo mi zaradili, zato što su se naša dva saradnika igrala. Evo ovdje. Ovdje imamo 18, 18, tako? Evo, ovo znamo. Na 18, 18 imamo nekih 30 evra. Znači, naša zarada je 3000 ili 30 evra, ali imamo i ovaj lični bonus. Rekli smo da lični bonus postavimo kod nas gdje nam odgovara. Poslije ćemo ga postaviti, sad samo da kažem, pamtimo. Ajmo idemo dalje. Šta smo zaradili dalje? Pogledajte ovo pravo. Ima 8, 9. To znači da ima ovaj uslov 8, 8. To znači da na četvrtom pravu imamo još 20 evra. I jedan isto lični bonus. Znači na 8-8 dobijamo lični bonus. Ok, ajmo da vidimo ovdje što se dešava. Isto imamo 9-8, odnosno uslov 8-8. Znači na petom pravu imamo zaradu još 20 evra. I ponovo imamo ovaj jedan lični bonus. Znači imamo 3 lična bonusa. Ajmo da ih postavimo. Evo, postavljamo jedan ovdje, postavljamo jedan na njega. I pogledajte sad što se dešava. Ovdje imamo 2, ovdje smo imali ova 1 i ova naša 2 je 3, ovdje su bila 2 i ova 2 bonusa, to je 4. Ovdje sada imamo uslov 4, 4, dobijemo onaj nacionalni bonus i postavljamo ga, odnosno pada kod neke naše paralele. Ok, ali na 4, 4 imamo i još 15 evra. Potrošili smo 2 bonusa, rekli smo da imamo lična 3, evo ova 1 ćemo da postavimo, da postavimo ovdje, pa onda ovdje znači imamo 1, a ovdje imamo 2. Evo, na 13. pravu imamo 2, 2, a na 2, 2 imamo još 1000 dinara ili 10 evra. Ajmo, saberemo našu zaradu, 9500 dinara ili 90 evra. Pogledajte šta se još dešava. Ovdje imamo znači 2, 1, samo da nađemo gdje. Vidite, ovdje ako dodate još jedan, to je još 10 evra. Ovdje ako dodate jedan, to je još 10 evra. Ovdje ako dodate jedan, to je još 10 evra. Znači, sa malim posle dodavanjem bonusa ili par prava, vi stalno zarađujete, zarađujete, zarađujete. Idemo dalje. Ovo su zarade, vjerujem da ovo već znamo svi. I voucher na 30-30. Ok, ono što ne pričamo obično javnim prezentacijama je da kada vaš direktni saradnik uzme pravo na profit, vi imate 1,5 euro po njegovom pravu. Znači, ako je on uzeo 10 prava, a je li uzeo zbog vas ili zbog sebe? Zbog sebe. Vi imate, pored svih ovih zarada, još 10 puta 1,5, 15 evra. Pošto svi krećemo iz prve pozicije, u prvoj poziciji imamo i 7% od zarade svakog saradnika. Što znači, vaš saradnik zaradi 10 evra, vi 7% od toga. On zaradi 20 evra, vi 7%. On zaradi 360 evra, vi 7%. Kad god on zaradi, da vam neko brani da imate više saradnika direktnih? Ne. Ok, najgora moguća varijanta. Ne daj Bože, vi prva pozicija saradnika sprestigao, druga, treća, peta. Vi stalno, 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 jako vas je obišao, imate od njega 7%. Pa li to loše? Znači, samo pogledajte koliko nam jedan čovjek vredi. Koliko nam jedan čovjek vredi? Da imate 7% od zarade nekog koji je jako uspješan. Sjajno. Ok. Kada pređemo u drugu poziciju,
onda imamo i od indirektnih saradnika po pola evra ili 50 dinara kod nas u Srbiji, ali imamo i 3% od njihove zarade. I pogledajte ono što je pričao kolega, do beskonačne dubine. Okay. U drugoj poziciji je 2 evra po PP-u direktnog saradnika i nije više 7%, nego ste napredovali pa je 9%. Evo kako izgleda kompletna naša karijera. Evo pogledajte ovde sedmice. Zašto oni bezobrazno mnogo zarađuju? Kad imate 17% od direktnih i 18% od indirektnih, onda su to te cifre o kojima se i priča. Ok. Meni kad su ovo pokazali, ja sam rekao, ovo nema šanse. Ovo je nemoguće da mi zarađujemo od neke tamo beskonačne dubine. Pitali su me čime se baviš, ja kažem računarima. Jel se ovo i vama dešavalo? Sve to lepo na papiru. Može da se pokaže isto tako. Ali kad sam rekao da se bavim računarima, onda su me pitali šta misliš, da li ovi menadžeri i pravnici iz ovih firmi malo više od tebe znaju o biznisu, o ekonomiji i financijama? Šta sam mogu da kažem? Znači, tamo nisu klinci koji su završili, ne znam, medicinsku školu, pa ne znaju šta rade. Tako? Plus 3000 i nešto manje poznatih firmi. E sad, niko od njih nije našao nikakav problem, ali zato vaša komšinica kaže da to ne može da funkcioniše. Jel' tako? Dobro, naravno. Ne zna šta je i ne zna o čemu se radi, ali zna da ne valja. Zna, ili imate takve okruženje? Te sjajne savjetnike. Ok, znači ono što je jako bitno, da ovo što pričamo iza ovoga stoji ove firme i oni su naša garancija. Ok. Bez obzira što damo sve argumente, opet bude je sve to super, ali tih 1400 evra biznis model puno, jel? Ok, ajde da vidimo malo da izanaliziramo pa vidimo da li je to puno. Da li ozbiljno shvatamo biznis gdje smo investirali 150 do 300 evra? Znači nismo krenuli sa biznis modelom nego nekih 3 ili 5 ili 6 prava. Pa evo pre neko večer se čujem sa prijateljem u pola 11 uveče i on kaže, e izvini, ne mogu sad da pričam, evo me ispred vrata, idem na sastanak. Što misli da neko ko je investirao 150 evra ide u pola 11 na sastanak? Pa on gleda serije, gleda filmove, gleda utakmicu, je li tako? Znači neko ko je krenuo ozbiljno posao, on će sigurno da ozbiljno se i posveti ovom. A neko ko je krenuo ovako da se igra, pa on će, ma daj, šta me briga, tih mojih 150, 200, 300 evra, nije to ništa. Ne mogu, lepši mi je da ležim, je li tako? Menjam kanale i tako. Tako da, evo, ajmo dalje. Koji posao možemo da pokrenemo bilo gde sa 1400 evra? Ili imate neku predstavu? Šta može da se pokrene u Srbiji, u Mađarskoj, u Hrvatskoj ili bilo gde sa 1400 evra? Ok, znači, ajmo da poredimo samo. Dobro, 1400 evra, mi imamo 33 prava. Svako pravo nam zarađuje ovih 500 evra, tako da pravimo sebi mogućnost zarade od 18.000 evra. Plus ovih 1400 možete trošiti kao deo kupovine. Ajmo jednostavna matematika. Ako zaradimo 18.000 i podelimo sa 1400 koliko smo investirali, to je 12 puta više od investiranog. Evo ga, moj prijatelj koji se bavi prodajom polovnih automobila. Kaže, vidi, kupim auto za 2000 evra, sredim, ulickam i prodam za 3000, zarada 50%. Super zarada, jel? Rekli bismo. Ljudi, 12 puta 1200%. 1200%. Ja nisam verovao, pa sam 3 puta pravio proporciju. 3 puta. Znači, ajmo da poredimo. Naravno da će ljudi reći na prvu loptu jeste, ali to je puno. Ajdemo dalje. Evo mu mogućnost, nije zadovoljan sa prihodima i sa svojim finansijskim stanjem, evo mu mogućnost da pokrene svoju privatnu firmu.
Evo pogledajte, prvo treba da smislite šta to nema u vašem gradu. Košta vas 700 evra mesečno firma zato što postoji. Znači, ako imate jednog zaposlenog radnika, a morate barem vi raditi kao vlasnik firme, to je mesečno 350 evra. Knjigovođa 50 evra, 50 evra struja, voda i ostalo, imate da platite lokal, je li to 700 evra? To je minimum za jedan mesec postojanja vaše firme. Znači, samo zato što postojite, košta vas 700 evra. A gde vam je početni kapital? Da popunite tu trafiku ili, ne znam, menjačnicu ili šta god da otvorite. Pa to je 4000, ovde treba piše evra. Ajmo malo još da računamo. 10 meseci postojanja vaše firme je 7000 evra. Godinu dana preko 8000. Zašta? Zato što postojite, jel tako? Košta vas 8000 evra minimalna firma na godišnjem nivou. Je li ima ikakve garancije da će bilo šta da prodate u toj vašoj firmi? Je li vam neko garantuje da vi da ćete imati kupce koji će dolaziti kod vas? Šta god da prodajete. Je li ima garancije? Znate koja je jedina garancija? Da ćete platiti porez. E, to vam garantujem. To sigurno imate. Ajmo da vidimo i ovo. Ovi 1400 i nešto evra što investiramo ovde. Jel imate sliku da smo mi završili naše investicije ovde zauvek? Nema sledeći mjesec još 500 evra, još 1000 evra. Kad hoćete da proširite svoje poslovanje, pa od zarada koje imate uzmite još prava na profit. Jel shvatate da imamo biznis gde ćemo zauvek, zauvek, zauvek samo da zarađujemo? To je loša ideja. U narednih 20 godina da zarađujete, investirali 1400 evra i posle nema ništa da investirate, samo zarada, zarada, zarada. Poradite samo jako jednostavno. Evo, ovo mi se sviđa, pogledajte. Šta je realnost naša? Kaže, godina studija košta 3000 evra. Ukoliko kupuju samo najosnovnije stvari, u cenu nisu uračunate ekskurzije, garderoba, već samo školarina, knjige, hrana, kirija, komunalije za stan i poneki izlazak. Jedna godina studenta košta 3000 evra. Studije, nažalost, ne traju jednu godinu. 4 godine po 3000 evra, je li teško? Minimum 12000 evra. E, sreća kad završe, čeka ih posao, je li tako? Hvala Bogu, čeka ih posao, je li? Ako se zaposli, imaće 200-300 evra mesečno, a 12000 evra bacio, bez ikakve garancije. Bez ikakve garancije. E, pogledajte ovo, za studiranje, ali ovdje ne vidimo još gde. Ovo su podaci za Niš, nisu za Beograd. Znači, ovo je za Niš. Tako da, evo, ovo je biznis model, je pola školarine jednog studenta, koji nema nikakve garancije, ni za što, ni da će raditi, ima tu diplomu i šta može s njom da radi. Vidjeli ste onu reklamu na Face, može da se slika, jel? Može da se slika, ok. Znači, ajmo da poredimo i onda lako dođemo do ovoga. Ok, dalje razmišljate 3 ili 5 prava na profit, pa ja mislim da je ovo smešno, jel? I zato biznis model. I zato vam želim puno uspeha i ključnih saradnika u vašoj karijeri. Želim da vam još jednom čestitam rođendan i zahvalim se na pažnji. Hvala lepo, sve najbolje. Sé que tú ya no me quieres.